Turizam je grana privrede koja je nakon korone doživjela svoju renesansu, kažu mnogi. Gotovo i da nema više perioda kada je turistička sezona, jer se tokom cele godine putuje. Vođeni tom idejom pitali smo naše sugrađane, zašto bi turista trebalo da dođe u naš grad? Na sreću, našli smo i turiste koji su nam rekli zašto su došli u Vranje. Pa pogledajmo jednu zanimljivu anketu koju je uradila koleginica Suzana Spasić. Pa šta je lepo kod nas, to možda vide u parku, sad imamo novu park koji je napravljen. Onda posete muzej, Narodni muzej, možda posete kuću Bore Stankovića, znači to možda vide sve u Vranju. Malo je Vranje renovirano i tako. Bazen, pamućni, ovaj, funkcioniše, sad ću popodne da vodim unuci, da se kupaju i tako to. Znači, to je. Oni su takvi turisti koji sve to gledaju da je u jednom dahu prođe. Mislim, o okolini. Zato su interesanti muzeji, recimo, galerije i tako, u tom smislu. Samo nešto ne vidim te turiste, osim onih iz Makedonije, ne znam. Pa zašto oni dolaze, šta misli? Pa ne mogu da budem u njihovim, ne znam, ali verovatno je blizu, bliski smo narod i smatram da komunikacija je trebalo da bude normalna. Čujete li da idu po kafanama? Molim? Čujete li da idu po kafanama? Po kafanama uglavnom, što je čudno, jer sam živio jedno vreme u Makedoniji, oni imaju izvaredne kafane, znate. Ali dobro, svaka promjena dobro dođe i tako. To je to. Da vidu grad, da je lepo. Da je to lepo kod nas? Pa sve. Zbog grada, druženja i to tako. Pa imamo to. Manastir Prokopčinski da odu, pa imamo planine. Mi smo bogati s planine, ako ne drugo ništa. Pa zašto turista dođe u Vranje? Zbog kafana. Najlepša stvar u Vranju su kafane i provod. Ima mnogo što da se vidi. Jug Srbije, odnosno te male sredine na jugu, stvarno imaju nekih svojih čari. Praktično imaju neke tajne koje niko... Čak i Vranjanci nisu otkrili do kraja. Tako da, zavisi od interesovanja, ali pre svega morao bi i grad i turističke organizacije da porade na marketingu, jer na kraju krajeva sad priča dovodi turiste. Mi smo na tom... praktično putu za Grčku, za Tursku, pa i za Albaniju, mogućnost da zadržimo te turiste makar jedan dan je lepa stvar, mislim, korisna za grad. Dosta je samo da što Makedonci dolaze, mislim. Zašto bi turista trebao da dođe u Vranje? Šta ovde ima da vidi? Šta smo videli malo pre? Jesmo videli spomenik? Da. Kog? Bore Stankovića i šta ima, Baba Zlatina ulica, šta još ima? Amam, sad smo bili gore do Amama, eto zbog toga. Ja sam prvi put u Vranju, iskreno. Danas nam je prvi dan. Krenuli smo put Grčke, idemo na more, pa smo hteli da presečemo put, što bi se reklo. Iskreno, još uvijek nismo uspeli da obiđemo sve, ali ovo što smo videli stvarno je fenomenalno. Nekako mirno, opušteno, smireno, sve ide lagano, za razliku od Beograda, ovo je mir za dušu, što bi se reklo. Mnogo je lepo, stvarno je lepo. Tek smo krenuli da obilazimo.